Idemo dalje. Ako ste bili u bioskopu, možda jeste, možda niste. Ja jesam i volim da idem. Ima taj trailer. Krenuo je. Shvatio sam bitna i prelomna istorijska situacija. Nešto što je jako značajno za nas. Da bude snimljeno, oslikano i prikazano kao jedna vrsta poruke za sve one koji ne znaju šta je bilo i šta se desilo. Oluja se zove film u kome on igra dvostruku ulogu. Zlatan Vidović, nadam se da je našao svoje mesto i da kad otvorimo prozor da će biti tu i da će moći upravo sa njim da popričam. E, pa, gledaj, ne možeš ni kolima da pobegneš od nas, samo da ti kažem. Ne mogu, pa znam, ja bilo kom prevozu da sam vi me nađete, tako da uzaludan je otpor. Da te pitam, pre nego što počnem da pričam o ovoj ulozi, kako si podneo ovaj nastup naše reprezentacije, pošto znam da fudbal ti je tu negde na svetskom prvenstvu? Jako teško mi je palo iz naše reprezentacije, baš sam bio nekako veoma tužan i razočaran, ali opet šta je tu, ja mislim da je sam učestvovanje na svjetskom prvenstvu je veliki uspjeh i treba samo da gledamo napred i da pokušamo da naučimo iz grešaka koje su nam se desile, jeli, tamo u Kataru. Dobro, a da te pitam, gde si pratio utakmice? U Beogradu ili u Banja Luci? U Banja Luci sam uglavnom pratio tamo u svom klubu tenisku gdje često budem sa svojim drugarima, tako da je bilo jako vatreno. E, dobro. Znaš zašto te pitam? Zato što znam da često puta vi tamo u Banja Luci i teže i bolnije ispratite neke stvari koje su vezane za i srpski futbol i za Srbiju uopšte i za nas Srbe uopšte. Zato sam ti pitao. E, sad kad je ta stvar posredi, rekao sam, bio sam u bioskopu, video sam ovaj trailer za film Oluja. I prvo što sam pomislio da je bitna tema, da je posredi sigurno veliki film po onome što se moglo videti u tom traileru i onda me interesovalo, obzirom da ti igraš dvostruku ulogu u tom filmu, kakav je, o čemu se radi, šta će nas dočekati kad dođemo u bioskop? Film će biti jako, jako istiniti, pošteni, bit će težak za gledanje, jer zaista govori o jednoj velikoj tragediji srpskog naroda koji je morao da napusti svoja ognjišta ne svojom voljom, i tako da mislim da je taj film zaista bio potreban. Mislim da je film jako dobro snimljen, odličan je scenarijo, mislim da je čitava ekipa bila svjesna u šta se upušta i koliko je veliki zadatak pred nama i mislim da smo dali, što se kaže, fudbalskim žargonom sve od sebe na terenu. I jedva čekam premijeru i znam da će film biti veoma gledan i veoma značajan za srpsku kinematografiju. Ti si rekao da si imao detaljnu premijeru, igraš dvostruku ulogu, igraš popa, sveštenika i njegovog brata blizanca koji je potpuno drugačiji, opozit ili nije. O čemu se radi? Kakav je taj drugi lik, drugi brat? Taj drugi lik, drugi brat je legionar, znači čovjek koji je služio legiju stranaca, jedan odličan vojnik, profesionalni vojnik, veliki znalac svega što je u vezi sa vojskom i borbom na frontu. I on se vraća u vihor rata iz legije stranaca da pronađe svog brata. Tako da je jako zanimljiv lik koji ne priča mnogo, koji mnogo više radi nego što priča. I bilo je veoma teško raditi tako dva različita ambivalentna lika. Ali bilo je veliko zadovoljstvo i mnogo smo radili, mnogo se snimalo i mislim da će taj trud nekako da se isplati. Da, ti si negde rekao, a mi pročitali, da si bio na specijalnim pripremama za tog legionara. Jeste. Pa da, mnogo vremena pre snimanja sam otišao kod familije Extreme Teama na obuku i to su zaista jedni divni ljudi, veliki profesionalci. Mnogo sam naučio od njih, ne samo oružju i borbi, već i o nekim drugim ljudskim vrijednostima. Jako je zanimljivo sve to što oni rade i ugao iz kog oni pristupaju tom poslu, jako posvećeno. I mislim da su me dobro pripremili za tu ulogu, nadam se. I naučio sam svašta zaista i o rukovanju oružjem, kretanju kroz minska polja, vojno-taktičkim nekim manevrima. I mislim da mi je to značajno za mene privatno, ne samo za tu ulogu. Da, kaže Meša Selimović, daj mi snage da oprostim, zaboraviti ne mogu. Ako i imamo kulturu zaborava, ovo ide u prilog ne baš te kulture, nešto što ne smemo da zaboravimo, a sa čim moramo da živimo i dalje, je li tako? Tako je. Pa mislim da moramo da nekako uvijek sagledamo svoju prošlost, da znamo šta je ona donijela i kakva je bila, da bi mogli da idemo jednostavno naprijed. Jer narod koji ne poznaje dovoljno svoju prošlost, bila ona slavna ili krva, mislim da neće moći da ide naprijed i nekako moramo da učimo iz svojih grešaka u prošlosti, da nam se ne bi događali u budućnosti. Veoma jednostavno. Gde si krenuo? Pošto vidim da vozač nema više strpljenja za emisiju. Da,
Pa ne vozim ja ozbiljno, moj brat Oljo sad, ovaj moj vozač, ovaj, kad može biti tu. Tako da odmaram. A juče sam baš bio u Beogradu, snimao sam seriju posjeta, ovaj, juče, i to sam završio, pa se vraćam opet za koji dan ponovo to snimam. I onda počinjem da snimam krajem decembra Pevačicu, drugu sezonu, i tako da sam od sad od decembra sam uglavnom u Beogradu. Da. Narednih nekoliko. Od decembra, a čim krene ovaj film ili možda pre toga, očekujem te ovde kod nas u studiju i hvala ti puno što si uvek dobar drug. Hvala vama. Tako, dobro, vidimo se uskoro na premijeri. Da.